Evidentno je da je COVID-19 ostavio posledice i da mi realno imamo neki smanjeni prihod u gradskoj kasi. Ono što je dobra vest da to neće ugroziti funkcionisanje ni javnih ustanova, ni čišćenje grada, ni infrastrukturu, ni socijalno davanje. Kako ćemo to postići sad je vjerojatno pitanje. Ako imate smanjenje prihoda, morate da imate i smanjenje nekih rashoda. Evo ja ću vam reći ukratko, dakle, ukupni prihodi i primanja budžeta se smanjuju za nekih 45 miliona dinara, ali konkretno primanja budžeta su smanjena za 64 miliona dinara. Imali smo neke dodatne prihode kao što su donacije i transferi od Republike, tako da je ukupno smanjen prihod za 45 miliona dinara. Koja su najveća smanjenja? Najveća smanjenja su od poreza na dohodak, dobit i kapitalne transakcije, pre svega od poreza na prihod od samostalnih delatnosti i ugovori o delu, privremenim, povremenim poslovima i tako dalje, nekde oko 9,5 miliona dinara. To znači da za vreme vanrednog stanja i najveće krize ljudi su smanjeno radili i otuda ti manji prihodi. Posle toga imamo smanjenje poreza na prenos apsolutnih prava, na kapitalne transakcije, isto nekde oko 9 miliona, to znači da su ljudi u tom periodu smanjeno trgovali i vršili promet nekretnina. To se sad obnavlja, koliko smo videli u septembru i oktobru. Smanjili smo i opštinske naknade za nekih 5 miliona dinara i smanjuju se prihodi od prodaje dobara i usluga za nekih 15 miliona dinara. To znači da pozorište nije radilo, da dom kulture nije radio, to su pre svega njihovi prihodi, da bazen nije radio, da vrtić nije radio, tako da imamo smanjenje prihoda roditeljskog dinara i tako dalje. I još jedno smanjenje prihoda, nismo rešili jednu malu parcelu sa Progresom, pa u tom paketu parcela koju smo hteli da prodamo putem javnog konkursa, naravno, to su parcele preko puta škole Mladost, nismo realizovali prihod od prodaje imovine od 20 miliona dinara, to ćemo sigurno realizovati u toku naredne godine. Pa shodno tom imamo smanjenje nekih rashoda. Najveće smanjenje na rashodnoj strani jeste to što nismo do sada, do skoro, potpisali ugovor sa našim partnerom iz Bugarske za realizaciju projekta terena sa veštačkom travom, to je skoro 30 miliona dinara i to sklanjamo sa rashodne strane. Evo, već na taj način smo veliki deo rashoda raščistili, nismo radosni zbog toga, ali to ćemo realizovati u 2021. godini, s obzirom smo evo pre neki dan dobili poštom te ugovore, ja sam ih potpisao, sad ih šaljemo preko graničnom partneru na potpis, pa naravno našoj komisiji od strane ministarstva na proveru i to će se realizovati tokom 2021. godine. Ali imamo neka smanjenja, na primjer, gradska uprava nekih 10 miliona dinara je smanjeno zbog goriva, zbog dnevnica, zbog putovanja, zbog seminara naših radnika itd. itd. Javno-privatno partnerstvo, grejanje za škole. Čim škola nije radila, nije bilo grejanja, pa i tu ima nekih smanjenja. U vrtiću imamo smanjenje jer on nije radio. Dakle, kako imamo negde na prihodnoj strani smanjenja, tako negde i na rashodnoj, ali smo zato povećali prihode za neka davanja, kao što je obezbeđivanje sredstava za javnu nabavku za nadzor nad radovima nad bolnicom, to smo sproveli već. Za prevoz za starija lica smo povećali 9 miliona dinara, za pošumljavanje 2 miliona dinara dodatnih sredstava, dodatno sredstvo za komunalac od 3 miliona dinara i naš muzej je potpisao jedan ugovor o prekograničnoj saradnji, projekat se zove Priča o Ćilimu, tu smo obezbedili negde oko 2 miliona 700 dinara za početak sprovođenja tog programa. Kao što vidite, rebalans je po meni uobičajena stvar, neki prihodi se ne realizuju zbog nekih okolnosti, sada smo videli zbog kojih kako treba, neki rashodi se ne realizuju takođe i onda uspostavljamo ponovo balans, da tako kažemo.